Jelena, dobroveče. Dobroveče. Moram da počnem ovako, pomalo neobično. Bila si mala, tata igra u Radničkom. Ja se ne sećam, si rođena u Pirotu, ili tako? Jesam. Da. Drago mi je, od tih dana do danas, ti si napravila jednu izuzetnu karijeru. Ja sam ponosan na tebe, s obzirom da znam tvoju porodicu, s obzirom da znam tebi i tvoju sestru kad ste bili devojčurci, pa eto te ponovo u Pirotu, ali sada u drugačijem izdanju. Ti si sudija koji sudi svetske utakmice. Jeste. Ajde, pričaj o sebi. Pa evo, ukratko, pre 4 godine sam međunarodni sudija sa FIBA-inom licencom. Za 4 godine mogu reći da sam onako ostvarila jedan lep uspeh. Stepenicu po stepenicu, došla sam ove godine i do svetskog prvenstva, i do univerzijade, i do finala univerzijade, i svega, mislim, do Eurobasketa za žene, tako da stvarno se mogu pohvaliti jednom lepom karijerom unazad 4 godine. Sve se isplatio, se moj trud, i unazad sportista sam od kad sam prohodala. Igrala se košarku 14 godina, ostala sam na terenu, jeste, sa druge strane, ako možemo reći. Tata je igrao fudbal, sportska porodica. Jeste, koreni su to. Sećaš Pirota onako? Kako se ne sećam, malo pre smo prošli, baš stajale ispred zgrade, sad tu grade neki parking, odnosno malo je drugačije, tamo gde se stanalo. Ipak se taj duh i ta energija oseti. Tvoja sestra je išla drugim putem i ona je takođe napravila izuzetnu karijeru. Jeste, ona je, da kažem onako, više u te naučne svrhe, i ja sam završila fakultet i ja sam u svom poslu, radim za multinacionalnu kompaniju, ona je ginekolog, jako uspešan, tako da stvarno mislim da su roditelji jako ponosni na nas. Živiš u Nišu. I sa ponosom kažemo da smo iz Pirota, gde god nas pitaju. Dakle, živiš u Nišu ili u Beogradu? U Beogradu. U Beogradu. I sestra i ja smo u Beogradu. Da, šta sledi od velikih takmičenja? Šta te čeka? Sad kreće sezona, tek od sledeće godine vidjet ćemo, možda bude i delegiranje za svetsko, seniorsko, vidjet ćemo. U grupi sam perspektivni, pa držite palčare. Prvi sudija na svetskom prvenstvu iz Pirota, to je istorija. I zbog toga sam želeo da ovo ovekovečimo. Drago mi je što si izrasla u pravu damu, u osobu koja je napravila karijeru, i ti i tvoja sestra, i rado ću se sećati i ranijih vremena, tako da želim ti... I mi se vas rado sećamo, stvarno, ne samo vas, nego i svih prijatelja iz Pirota, i samog Pirota, i srce... Tata je bio tu, čim sam ga video, znao sam da si ti tu. Srce i suza uvek je tu. Jes. Drago mi je što sam te video, vidim suze u tvojim očima, ali idemo dalje, život je to. Srećno. Hvala vam i vama isto.